kasnim po običaju. Kasnim, a idem sa bratacom svojim na Kalniku, da vidim kakav mu je izraz lica. Glava ga boli jer kasnim. Glava ga boli, a na odmor idemo. A on ko da kopat se spremamo. Cesto Varaždin Novi Marof. Kaj smo jeli, kaj? Šalim se, naravno, ne, vrede cena. Vrede cena. Tako da, evo ga, i sad idemo gore, znači Križevci, Sudovec, Sunčeko je već na izlazu, a vruće je jako, tako da smo odabrali da bomo planinarili posle 6. I na kavicu smo išli prije, a već je i posle 7. Ekstra po to. Zal sam se trunošac, tako da možda bude kakav lijepi opaki zalazak, pa smo snimili kako dugo ekspoziciju, vraćamo se na cestu. Idemo gore. A ima neke malo sitno ljudi, tako da nismo sami i to mi je čisto ok. Neki ljudi uživaju u prirodi. Ovo budu spali to. Moj kamper, kombi, to se treba biti. Si spreman? Ha? Uvijek. Je? On je spreman zato jer je mršav i sportski tip. A ovo je još neke koje nije fat friendly. Ali ovoga, ajmo vidjeti. Vidjeti na kaj ovo ličilo. Ajmo malo izravno kamericu. Znači, dosta je, mislim, ima stepenica, ali su onak uske. Nije baš za klince. Slim. Slim. To je više slim. I ali, velim, pogled od gore je predivan. Koliko nas još čeka? Puno nas čeka, ali nema veze. Mogu bi ja malo više gledati stazu, a ne kamericu. Krenem ovo po dole. A, evo ima tu neki balkončić, na toj nekoj etaži, da,
Meni je isto prvi put da se tu penjem. Evo da vam pokažem. Ovo je dom dole, koji inače ima izvrsnu hranu. Morate se lijepo opustiti i stvarno uživati tu. Kalnik inače predivan, ima jako puno staza za pješačenje, planinarenje, penjanje po stijenama. Znači sve kombinacije. Vozili smo se tak malo po cesti. No, da po cesti. Ovoga, pa smo malo komentirali, dosta je zavojita cesta tu prema Kalniku. I sad brat i ja jako volimo motore. Pa smo malo komentirali kak je cesta kod stvorena za motore. Tako da motoristi, definitivno se uputite prema Kalniku isto. Da vidite, baš je divno zavojita cesta. A nema motorista koji ne voli zavoje. Brate, već popal, ne znam kud. A to je neki hodnik. Bum prešao da tak debeli? Teško. Znači, uvuči trbuh, jako dobra. Znači, kaj jezivo, znači, pogotovo dok. Samo upozorenja. Urušavanje, ovo ono. Mi se tu entramo. Nije ti baš sve jedno. Ne, pogledajte ovo, ko je ovo raj, ko i onda ne buš u ovu prirodu, čuda, čuda. Evo nas na vrhu, ljudi moji, ovo je bajka, kakav pogled. Definitivno se isplati, ali odmah da vam velim kako često tu planinarim. Već sam jedan put htio doći gore, bil sam s klincima i krenuli smo mi, jer velim, ovo mi je sad prvi put da sam došao do vrha i krenuli smo mi, ali nisam znao kako dalje išla staza, odustao sam na to, odmah srezalo korijeno, a sad kad sam došao skroz do vrha vidim da nije kids friendly nikak. Gore je usko, valim, je pogled očaravajuć, ali evo, nije nažalost za klince. I mi odrasli trebamo paziti, uvijek biti na oprezu, ali ako već dođete na Kalnik, definitivno vam preporučam da se popnete na vrh, jer ovo ništa, ali apsolutno ništa ne preplati. Dobro, ne njega. Ne njega, pogled. Jer ovo je čarobno. Svaka čast peru ovima kje se penju po stijenama, ne? Treba ovo se popesti jer ovo je stvarno strmo, strmo. Ali da. Svaka čast. Idemo sad napraviti par fotki. Sunce pada, da stignemo uhvatiti par opakih kadrova i to je to. Mom vidjeli kako smo stvorili. Stay tuned, ne idemo još nikam. We'll be right back.
Uzeli smo mi danas inače sa nama i jedan 3D printani model koji je radio moj Burkica, koji je modelirao jedan skakavac, nož i otkud je to? Igrice. Sigrice, s interneta. Taj da dok čekamo mi ovaj zalazak, idemo vam malo nožić pokazati. Pogledajte ovu straminu, a njemu je do zajebancije. Znači, strmo, strmo. Ne zna ko je, gdje je, od kud je. Sve nešto. To mi tek sad kažeš. A sve on nešto neće, ne može, ne ide nikako. Pazi kadar, pazi kadar sad. Če ovo... Ovo je Instagramuša, garant. Gasit kameru, zatek je ovaj gospodin svaki put dok ja upalim kameru, onda čuje onaj pi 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 i onda ide na mute, ču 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 ču, onda mi ode na mute, a neću da ide na mute, da ga čujete, da ga vidite, gle vudu krade je dole, vudu krade je. To je to od kalnika avanture, neke ture sam to. Nemo se družiti. Gasi, gasi. Nemo, nič gasa, nek se vidi. Daj uvuci trbuh. Uvuci trbuh. To. Dan. Romantik prije svega. I normalno kulturnjak. Dobar dan. Što vam je? E sad smo završili našu kalnik avanturu. I idemo u kafić i na frizuru. To je to. Mislim da smo se lijepo podružili. Smo se lijepo podružili.